Υπότιτλοι AUTHORWAVE στο Smash and Fauna χωρίς σημερινό πόρτι εδώ να είμαι. Πριν σε λόγιτε like και προσπάθησε σε γιος ο άρτης βίντεο αντάλληλα σε μείνωθεί Feathers Day Challenge. Οκ. Ανατρέω ο βίντεο Anthony Free. Sad, tu ne koristim to što vidite, ja ne znam da će oni biti u meću, ali sve slučaje ja ću ih upgradeat. Jer moru. Dobro, njene ne moru, ali ima se para za ostalo. Da, da, to je baš. A ne, to je... Pika se. I tu ne znam šta ko radi, evete da ne koristim. Tu ću njena. Dobro, on je prvi. Ne znam zašto mi je zadnjen Piko, sam. I ona je sad dobila neku moć. Dobila je moć. Ne znam. On, inače ima ljudi moć da padne na manje 50. Helda nanosi 69 damage više što je jako dobro što zlata, dobra kartica. Uuu, tu je zmaj mene. Ovaj put porodio. Sada njih. Inače zmaj rađa uveč. Protivnika. Sada će on pane na manje od 50. E, pao na manje od 50. Koliko ima? Da, pao je već otkada ime. Sada će radnjeti duplo više, da. Ma daj. Daj da nije umro. Hoće li ovo uspjeti? Ne znam. Ne znam, lik je jako dobar u držanju svoje pozicije. Jest da je 1 na 2, ali opet... Dobro, nije puno damage-a, tako da... Hvala da neću, ne. Izgubit ovo, da li... Ajme, ovo je bilo duplo. Probjera, čak te može. Dobre, dobre, dobre. Dobro, možda je moram preživiti što neću. Prva ronda je 100 coinsa. Čečam da vidim, moram 3000 srupiti što je jako puno, mislim, možda neću moći, to je ipak. Samo li imam ovaj quest win, može? Ne znam koja kartica što je radi, tad da... Ajde, moram malo... Jel'o? Ajde, njela ću. Ovo za njom nam pita, vada, ne može. On ponovno ljudi prvi rađa, ponovno prvi.
Don't know, you know. Huh, enemy here, though. Znači, ovdje ovaj tu, taj dio što je curi, to mi je otrov koji nanosi jaču puno damage-a. Neću od protivnika, jel, uđe na taj kao dio. On nanosi, ne znam koliko točno damage-a, ali 24 ili koliko, ne piše, ali nigdje. Ali nanosi jedno damage-a, dosta. Tada ste više puta u tom dijelu, nije baš dobro. Vidite, sada moji ovaj plavi tu. Ledeni i on će, ako neko napadne drugog, on će dobiti damage ovu rundu. Gledajte da ovo, koji će, da ima koji će damage dobiti. Nisam vidio, dobro, nema veze. Ne želim da video traje predugo, tako da ću malo stratit. Ako bude predugo da traje, ko sad ima? Ostalo mu je. On nađe, on će silno njena ponovit. Moram Frost Fox-a. A ne vidi, nije. To je to otrov. I otrov je još otrov za 52. Inače, on ljudi se svojim shieldom brani 26% damage-a manje. I 26 zapravo damage-a manje. Dobiva na neko od protivnika je udari. Ali on je gotov sad, tada je mrtav sigurno. Da. A vidi, a nije, ostalo mi je 16. Inače, piše, evo, do čava meći koliko mi je ostalo. I to je ljudi to, ja mislim da je ovo moja, mislim, ne mislim, nego znam da je ovo moja pobjeda. Aktivirali smo sve, osim ovog zadnjeg dolje lijevo. Što ajmo reći... Iskrolo je tako. A dobro je ovo, što je... A ovo ne znam što je, ko je to uopće... Ljudi, ja neću možda moći sve osvojiti jer... Ovo nije ko Clash Royale ili ti ko Brawl Stars. Ili Clash Clans. Znači što ovdje ljudi... Mojate vi... Ne možete vi... U, ovo je dobro. Tu ljudi ne možete vi misliti jer kako dobiješ, dobiješ. Kad sam bio prvi. On će se healat svači potez i to za 30 healta. Što je jako puno. Una, tri komada i još ih je zmaj puhnio. A ja mislim da i mene puhnio zmaj. A sad svi koriste ovu metodu s njim. On će healat. Da. On će ponovo ići na njena ime, pa ja ne mogu vjerovati. Jer nije baš puno, nije puno damage napravio, ali ja ću morati nešto napraviti svojim.
On sad puta s ovim. Dobro. Joj, ne, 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 ne. Dobro, ljudi, ja nisam umro još. Ima liči jače od mene. Ali će mene ubit. Ljudi, ne možete vidjeti kako je on ja. Stačim, dekom. Dion aktivira nešto ovo svoje, malo vara, malo ono, malo ono. Ne možeš pobijediti. Ovo zadnje je upitno, zato što on odbira. Šta je meni dao? A, dobro. Ove otrove sad ovom njihovom giantu nanjao po 50 damage, a? 50. Ja sam napustan golemom. 50 damage je sad bilo nanjeto. Ovo je warrior, znači. Znači ne znači ninja neka. Ko samuraj. Šta ovo iće to radi? Nemam. Nemam pojma što radi inspektor, ali dobro. To jest, šta je on? Taj neki lič. Puppet master, šta bi on trebao biti? Kao neki doktor je on u tom starom domu, jel? Ajmo tako reći. To mi je prostor. Sada kloni meni imena prostora, pa... Ne znam, nema neke velike lune. Neće puno napraviti, a znaju da to nije cilj. Ču se malo joj... Ne! Ajde, vidi, vidi kako je to damage sam bilo tu. Eto vidim, to je bilo sada epizode. U sljedećem epizode ćemo podići sve na 10, tada eto vidimo se, do sada lijep pozdrav i bok.